danas su 11:52, 4 nedelje od smrti, 15 ljudi u padu nadstrešnice železničke stanice u Novom Sadu. Građani Srbije odeće počast žrtvama, zaustavljujući se na 15 minuta širom Srbije. Na 15 minuta staće i Filozofski, Filološki, Mašinski i Pravni fakultet u Beogradu. I studenti Fakulteta dramskih umetnosti u Beogradu i danas će odati počast nastradalima u Novom Sadu, uprkos tome što su prošlog petka fizički napadnuti od strane organizovane grupe, zbog čega danima blokiraju zgradu fakulteta. Zbog podrške studentima FDU, u Novom Sadu je najavljena blokada i sve tri zgrade Akademije umetnosti u tom gradu. Studenti Beogradskog univerziteta najavili su blokadu zgrade rektorata u trajanju od 12 sati. Na svim smo lokacijama današnjih najvažnijih događanja. Budite sa nama. Ja sam Ana Kapli, počinje N1 Studio Live. Danas je tačno 4 nedelje od pogibije 15 ljudi i teško povređivanje dvoje na železničkoj stanici u Novom Sadu, i ovog petka u 11:52 u gradovima širom Srbije biće održana akcija Zastani Srbijo, tokom koje se građani pozivaju da zastanu i zaćute na 15 minuta u znak sećanja na žrtve. Kamere televizije N1 pratit će ovu akciju u Novom Sadu, Beogradu, Nišu, Kragujevcu i Kraljevu. U Novom Sadu je reporterka N1 Ksenija Pavkova, a u Beogradu je reporterka Žana Bulajić. Ksenija, a gde će u Novom Sadu biti organizovana ova akcija solidarnosti? Ana, zastaće se na četvrt sata ovde nadomak mesta na kom je stradalo 15 ljudi, dakle na raskrsnici 2 Novosadska bulevara kod železničke stanice. Na društvenim mrežama delio se poziv na okupljanje u kampusu Novosadskog univerziteta, a opozicioni poslanici i odbornici najavili su da će zastati ispred zgrade u Sućijskoj ulici u kojoj se nalaze Novosadski sudovi i tužilaštva, kao i u centru grada na bulevaru Mihajla Pupina. Van toga, teško je predvideti gde će sve zastati građanke i građani, zato što je to individualni građanski protest. Dakle, prethodna dva petka zaista se zastalo u svim delovima grada. Do mene su dolazili snimci iz centra, sa Novosadskih limana, sa Novog naselja. Zastali su čak i građani i građanke prigradskog naselja Veternik, gde je inače snažna baza glasača Srpske napredne stranke. Do mene su prethodna dva petka dolazili snimci iz drugih vojvođanskih gradova, Sombora, Kikinde, Vršca. Dakle, bile su to iste slike. Slike saučešća sa stradalima i sa porodicama preminulih. Bile bi to i neme slike, dakle slike bez tona, da nije bilo provokatora, ljudi koji su dolazili vređali okupljene na ovim komemorativnim, ali i protestnim skupovima koji su izazivali incidente zato što im navodno smetaju blokade saobraćajnica. Vidjet ćemo kako će proći danas, da li će danas biti provokacije. U svakom slučaju i naša kamera će zastati ovde na domak železničke stanice u Novom Sadu, tačno u 11:52. Ksenija, možda najvažnije pitanje, šta znamo do sada o istrazi koja se vodi zbog tragedije? Pa, najkraće rečeno, znamo da je istraga u toku. Nakon hapšenja 13 osumnjičenih prošle nedelje, pre dva dana je na slobodu pušten bivši ministar Goran Vesić, nakon što je započeo štrajk glađu, pa zbog zdravstvenih tegoba završio na institutu u Sremskoj Kamenici. Viši sud u Novom Sadu je rekao da se istraga nastavlja, ali da ne postoji osnovana sumnja da je izvršio krivično delo, teško delo protiv opšte sigurnosti i da mu je zbog toga ukinut pritvor. Još jedan osumnjičeni, Nebojša Šurlan, bivši direktor infrastruktura železnice, je takođe zbog zdravstvenog stanja završio na institutu u Sremskoj Kamenici. Nekako su prethodnih dana te vesti zasenile, one vesti o istrazi, međutim portal Nova je preneo detalje iz istražnog postupka protiv Nebojše Šurlana, iz kojih se, dakle iz tog dokumenta se jasno vidi, po prvi put se zapravo nedvosmisleno vidi da je na nadstrešnici bilo radova, iako je vlast od samog starta tvrdila da nadstrešnica nije bila predmet rekonstrukcije.
Žana Bulajić nalazi se na jednom od mesta gde se građani okupljaju u okviru akcije Zastani Srbijo u Beogradu. Žana, ti si ispred zgrade RTS-a, tu su prošlog petka također zabeleženi incidenti. Zašto je izabrana baš ova lokacija i za današnje okupljanje? Baš ova lokacija izabrana je da se pozove javni servis da u 11.52 kada se nesreća i dogodila zastane sa programom na 15 minuta u sećanje na 15 žrtava nesreće u Novom Sadu. Izabrana je između ostalog i da se podsjeti na to izveštavanje RTS-a. Ono što u inicijativa Most ostaje, koja je pozvala ovde na ovu blokadu, poziva RTS, ali poziva građane da strah, da sve stane dok strah ne prestane. To je jedan od njihovih poruka u ovom pozivu, gde se pozivaju i građani, a kažem, došla je inicijativa koja brani već mesec dana Savski most ovde pred zgradu RTS-a. Vidjet ćemo da li će RTS poslušati stati sa programom, osim ljudi iz inicijative Most ostaje. Ovde mogu da vidim i građane koji su došli da 15 minuta stoje ovde, ali između ostalih i poslanike Republičkog parlamenta. Oni u rukama, većina tih ljudi, drži papire sa imenima 15 žrtava koje su nastradale u Novom Sadu. Ono što si i ti pomenula jeste da je ovde pre nedelju dana, kada je ova akcija takođe održana ispred RTS-a, da je došlo do incidenata, između ostalog, imajući u vidu da je Takovska prometna ulica, ali da se u njoj nalazi sedište javnog servisa. Ljudi su blokirali i izašli na samu ulicu, međutim bilo je i onih koji su pokušali automobilima da prođu tvrdeći da žure negde ili tako nešto. Na kraju se ispostavilo preko društvenih mreža, da kažem, identifikovani su ti ljudi, radilo se o simpatizerima ili čak nekim funkcionerima vladajuće Srpske napredne stranke. Tako da vidjet ćemo kako će danas proći ova blokada 15 minuta. Kažem, još ljudi se skupljaju i dolaze, ali sem poslanika i aktivista iz inicijative Most ostaje, mislim da već u ovim trenucima praktično ljudi ulaze na samu ulicu i da počinje ta blokada 15-minutna koja bi trebalo da traje, znači od 11.52 do 12.07. Upravo tako, 11.52 počinje akcija Zastani Srbijo, tako da gledamo uživo snimke sa ulica Novog Sada, Beograda, Niša i Kragujevca. Ajde, bre, Nicu, šta gledaš na pustu?
Grazie.
Skačeš. Nema šanse, imaš tamo policajca, imaš policajca, zovi njega, hoćeš možeš ideš nazad, možeš ti
Kraj života ovako svakog petka. Aj gaš, pul gaš, sad čekaj, ajde, ajde te vidim bez toga treba. Neko romina, da. Što ti mi se vrame, ajde, možete biti to mnogo, mnogo bolje. Ne mogu, pošto smo ljudi razlikali. 15 minuta ćutanja je prošlo. Sada želimo da pozovemo studente i da kažemo da nećemo da ćutimo dok nas tuku, da nećemo da ćutimo dok nas tuku policija i njihovi batinaši. Tako je! Videli smo kako je u gradovima u Srbiji izgledala akcija Zastani Srbijo. Čuli smo i da su studenti Beogradskog univerziteta pozvani da uđu u rektorat gde je planirana blokada, kako je najavljeno, koja će trajati 12 sati. Najgromoglasnija tišina ponovo je bila na mestu tragedije u Novom Sadu, gde je naša reporterka Ksenija Pavkov. Ksenija, osim komemorativne ove akcije, ima i protestni karakter. Šta je zahtev učesnika? Zahtevi učesnika su pre svega i politička i krivična odgovornost svih onih koji su odgovorni za obrušavanje nadstrešnice železničke stanice u Novom Sadu. Više o tome razgovaram sa Radivojem Jovovićem, pokrajinskim poslanikom, ali pre toga, Radivoje, hajde da prokomentarišemo kako je protekla ova akcija. Ponovo se na ovom mestu nije čuo ni zvuk automobilskih sirena, čini mi se da sam čula tek jedan povik negodovanja iz ovih zaustavljenih vozila. Veliki broj građana, ponovo vidim i da se na okolnim balkonima poslovnih zgrada pridružili su se građani koji su stajali 15 minuta i na taj način se pridružili skupu i odali počast preminulima. Šta nam to govori? Da li nam to govori da ni bes ni tuga Novosađana ne jenjavaju? Oni apsolutno ne jenjavaju. Novi Sad pokazuje svoju dostojanstvenost, svoj dignitet i svoj bes na ovom mestu na primeren način. Ja zaista želim da se zahvalim svim Novosađanima i Novosađankama i svim drugim dobrim ljudima dobrog srca koji su došli danas da podrže i koji svih ovih dana i nedelja podržavaju ovu borbu. S druge strane, očigledno je da režim Srpske napredne stranke nije došao na ovu lokaciju jer smo još juče dobili one informacije da oni, zahvaljujući svojim političkim kalkulacijama, će izabrati neke druge lokacije na kojima će slati svoje fantomske, tobož usputne prolaznike da zastrašuju građane, da im prete, vidjeli smo pre neki dan i noževima i ko zna čime još. Upravo za to sam htjela da vas pitam. Dakle, juče je poslanica Marinika Tepić objavila taj audio zapis na kom se čuje navodno Damir Zobenica, potpredsednik Skupštine Vojvodine, pa sam htjela da vas pitam kao njegovog kolegu, nekog koga poznaje lično, delite radno mesto, kako vam zvuči taj glas, da li je to njegov glas, ali također sam htjela i da vas pitam kako vam zvuči ono obrazloženje koje smo naknadno čuli od predsednika Aleksandra Vučića da je u pitanju snimak koji je napravljen uz pomoć veštačke inteligencije. Taj glas mi zvuči apsolutno autentično. Znate, ja Damira Zobenicu znam iz Skupštine autonomne pokrajine Vojvodine, sa sastanka kolegijuma. To je njegov glas, to je njegov tonalitet, to je njegov
pristup i nastup kada komunicira. Zaista mi je bedno i jadno zvuči ovo obrazloženje Aleksandra Vučića, ne bih to obrazloženje komentarisao, ali bih istakao sljedeću stvar. Ako su oni spremni zaista da šalju svoje batinaše konstantno na slobodne građane i građanke, mi poslanici i odbornici, mi opozicioni aktivisti moramo da budemo prvim redovima i da kažemo mi ćemo biti ti koji će stati prvi pred taj isti nož, pred taj isti pištolj, pred tu istu batinu koju potežu na nas. Mislim do duše, s druge strane, da nikakav pištolj, nož, batina neće sprečiti nas u našoj borbi da dođemo do pravde, jer naprosto ovo ne jenjava, mi nastavljamo našu borbu i moraju da odgovaraju oni kojima su ruke krvave. Srbija, Vojvodina i Novi Sad to veoma glasno govore. Evo i za kraj to pitanje koje sam najavila na početku, dakle koji su sve zahtevi ovih komemorativnih, ali i protestnih skupova? Zahtevi su zajednički. Ovo što ste spomenuli, samo bih na to dodao, dakle, hitna istraga povodom slučaja policijske brutalnosti i prebijanja Ilije Kostića, mora da se vidi šta je sa maloletnim momkom koji je u zatvoru još. Naravno, otvaranje svih ugovora, ali ono što je ključno, što moramo stalno da vraćamo, jeste ta krivična odgovornost. To znači da svi oni koji su učestvovali u korupciji ovde, svi oni koji su ukrali novac, oni su odgovorni za ubistvo 15 ljudi i za dve žrtve koje su u jako teškom fizičkom stanju. Stalno se vraćamo na to i nećemo stati dok se ta cela stvar ne odvije do kraja i dok ne dobijemo pravdu. Hvala vam, najlepše. Hvala vam. Radivoje Jovović, pokrajinski poslanik, čuli ste dakle koji su zahtevi ovih komemorativnih, ali i protestnih skupova koji se već treću nedelju, treći petak za redom organizuju u Novom Sadu. Oni dakle insistiraju i na političkoj i na krivičnoj odgovornosti, ali traže i puštanje iz pritvora još jednog maloletnog učesnika demonstracija koji nije pušten juče kada je pušteno petoro aktivista i demonstracija. Traže i da se sprovede istraga o navodnom policijskom nasilju nad 74-godišnjem Ilijom Kostićem, koji je policajca prilikom blokade zgrade tužilaštva navodno poprskao biber sprejem. Najavljuju da od borbe neće odustati. Hvala ti, Ksenija. Ksenija Pavko izvestila nas je iz Novog Sada. Akcija Zastani Srbijo zaustavila je saobraćaj danas i u Takovskoj ulici ispred zgrade Javnog servisa Srbije. Tamo je bila Žana Bulajić. Žana, iz snimaka smo videli da je prilikom zaustavljanja saobraćaja ipak došlo do nekih incidenata. Najbolje nam ti ispričaš šta si videla na terenu. Tako je, Ana, u 11.52 ljudi su zauzeli ovde samu ulicu Takovskoj ispred zgrade javnog servisa i zatekli su se tu kako autobusi gradskog prevoznika, tako i automobili. Dva automobila su pravila problem. U jednoj je vozač Škode pokušavao, izlazio iz automobila i pokušavao da prođe kroz ljude i da nastavi dalje, međutim nisu mu to dali, on je u nekom trenutku od toga odustao, okrenuo se i otišao, međutim za svih tih 15 minuta koliko je blokada trajala, jedan vozač Audija bio je prilično uporan u tome da prođe, više puta dodavao je gas ispred samih ljudi koji su držali transparente i držali u rukama imena nastradalih poginulih 1. novembra u Novom Sadu, ulazio u raspravu s tim ljudima. Oni su mu na kraju krajeva, s obzirom da oni koji su zaista žurili, su se okretali okolnim ulicama koje su bile prohodne, odlazili dalje. Međutim, on je za svih tih 15 minuta stajao ovde, više puta ulazio i izlazio iz automobila, raspravljao se sa ljudima, pokušavao da prođe baš tuda gde ne može i gde oni stoje. U nekom trenutku napravljen je i prostor da se on okrene u rikverci, da prođe kroz neku drugu ulicu, međutim on to apsolutno nije hteo, tako da je morao da sačeka tih 15 minuta. U to vreme, da ne bi došlo do nekih većih incidenata, tu su bili i policajci iz odeljenja javnog reda i mira, tako da sem te nervoze tog vozača Audija koji se ovde našao i koji, kako sami prisutni kažu, očigledno mu je to bio posao, imajući u vidu da je imao mogućnost da prođe na neki alternativni način, sem tog problema, tih 15 minuta nije bilo drugih incidenata, imajući u vidu da je prošlog petka ovde bilo mnogo više problema, da je bilo mnogo više tih ljudi koji su očigledno s planom došli, pa su čak
i bacali papire i cepali papire s imenima ljudi koji su nastradali. Ana? Da, dosta je simptomatično da vozači Audija pokazuju najmanje razumevanja za protestne blokade saobraćaja. Hvala ti, Žana. Mi sad idemo ispred specijalnog suda gde se nakon akcije Zastani Srbije obraćaju predstavnici Proglasa. To ćemo čuti nešto kasnije. Akcija Zastani Srbije održana je danas i u Kragujevcu. Tamo je reporterka N1 Nataša Lazarević. Nataša, ko je organizovao akciju u Kragujevcu? Ana, i ovog petka kao i prošlog u Kragujevcu i u centru grada, ovde ispred Skupštine grada, organizovan, da kažemo, akcija ćutanja 15, odnosno 15 minuta za 15 nastradalih u Novom Sadu. Na ovu akciju prošlog petka, ali ovog, pozvali su opozicioni odbornici, ali su se i građani odazvali i organizovali samo inicijativno, s obzirom da smo imali prilike da pogledamo i sa strane, dakle, ljudi koji nisu došli ovde ispred Skupštine grada, ali smo imali priliku da vidimo kako stoje na trotoaru tih 15 minuta. Jedna grupa građana je i blokirala, iako to nije bio dogovor i nije bio plan, kao i prošlog petka su to na prvom mestu radili, a onda i ovog petka blokirali raskrsnicu ovde, odnosno na pešačkom prelazu ispred Skupštine grada, ali koliko smo uspeli da vidimo, saobraćajna policija je regulisala saobraćaj, tako da nije bilo problema u tom smislu, ali nismo imali prilike da čujemo ni da je bilo nekih prevelikih nervoznih vozača, odnosno prevelikih problema. Prošlog petka je ovde jedan mladić pokušao da isprovocira ljude koji su se okupili iz Skupštine grada, toga ovog puta nije bilo. I evo, ja ću kratko danas razgovarati sa odbornikom u Skupštini grada ispred POKS-a, Milan Tanović. Vi ste planirali, pošto je u toku zasedanje redovne sednice Skupštine grada, da ustanete sa svojih stolica i da 15 minuta ćutite u skupštinskoj sali. Međutim, ipak ste izašli napolje. Tako je. Plan je bio da predložimo i odbornicima i vlasti i opozicije da ćutanjem od 15 minuta odamo poštu na stradalima. Međutim, predsednik Skupštine prekinuo je sednicu na sat vremena kako bi mi to vjerojatno napolje izveli, a ne unutra. Da, dao je pauzu. Dao je pauzu, tako je. Za razliku od prošlog puta, bilo je samo jedan čovjek koji je provocirao, ali ne vjerujem da je to ovog puta bilo organizovano. Za razliku od prošlog puta, kad je bilo sedmoro, osmoro ljudi koji su prilazili, dobacivali, pokušavali da bukvalno prođu kroz odbornike koji su stajali ispred, konkretno kroz dve dame, ali srećom opozicija nije reagovala na način na koji ne treba, tako da smo izbjegli eventualne incidente koji su svakako bili organizovani od strane vladajuće stranke, a o čemu smo mogli da vidimo sada i dokaze, jer je Damir Zobenica iz Novog Sada ispravio je audio snimak kako poziva određene ljude bliske strukturama vlasti da organizovano vređaju opozicione lidere. Tako da, eto, vidite čemu pristupimo. Imali smo priliku i da jutro ko prati sednicu Skupštine grada čujemo od šefa odborničke grupe Srpske napredne stranke Aleksandra Lazovića, koji to demontovao i rekao da apsolutno momak koji je prošlog petka ovde provocirao građane apsolutno nije njihov član, niti organizovano ovde doveden. Međutim, kao što ste vi rekli, tom njegovom izlasku prethodilo je pokušaj prolaska dvojice mladića kroz gospođe dve koje su stajale, a onda se odjednom i on pojavio. Gospodin Lazović zna nešto što mi ne znamo, pošto su informacije izašle u javnost, određeni ljudi su prepoznali tog mladića i rekli su da je on predsednik jedne gradske opštine u Beogradu, predsednik omladine SNS-a. Međutim, Lazović kaže da to nije tačno i očigledno zna o kome se radi, tako da ne zna što nisu izašli u javnosti da kažu ko je to lice. Također, prošli put su bili pripadnici policije ovde prisutni, ali niko nije reagovao da tog čoveka uklone. Tako da, ono što na nama ostaje da pretpostavljamo da je policija tu da zaštiti eventualno napad na tako neku provokatoru. Dobro, napada nije bilo, bilo verbalnih, je li tako, više da okršaja. Ovoga puta toga zaista nije bilo. Hvala vam puno na razgovoru za naš program. Dakle, i ovoga puta u Kragujevcu, zaista u jednoj mirnoj atmosferi, dostojanstvenoj, ćutali su građani koji su se ovde okupili tačno 15 minuta, imali su prilike da vidimo da su držali transparente sa natpisima, imali smo prilike da vidimo da su i pojedini građani i zapalili sveću i držali tokom tih 15 minuta. Ana?
Hvala Nataša i tebi tom sagovorniku. Bila je to Nataša Lazarević sa izveštajem iz Kragujevca, a kao što smo videli i uživo prenosu, pojedini studenti Beogradskog univerziteta koji su najavili da će nakon akcije Zastani Srbijo organizovati 12-časovnu blokadu zgrade rektorata, upravo su na to i pozvali. Tamo je reporter N1 Nenad Nešić. Nenade, da li je blokada počela? Šta su zahtevi studenata? Pa Ana, blokada je zvanično počela odmah pošto je završena 15-minutna ćutnja, mada evo u ovom trenutku, dakle ovde na Studentskom trgu možemo videti još neke studente koji su ostali ispred zgrade rektorata. Većina njih je ušla u samu zgradu i kako je, hajde tako ću reći, jedna od studentkinja pozvala sve okupljene studente da se nekako ispune čitavu zgradu, dakle sve hodnike, da se popnu i gore do svečane sale, da izađu u dvorište i da zapravo čitava zgrada bude blokirana. Jedina informacija koju u ovom trenutku imamo, Ana, glasi da će ta blokada trajati 12 sati, što znači dakle do ponoći. Ne znamo dakle tačno ko stoji iza same akcije. Neki studenti su nam rekli da zapravo ideja potekla sa Filozofskog fakulteta i da je nekako Filozofski fakultet tu u centru. Ne znamo tačno ni koji broj fakulteta se priključio ovoj akciji. Mi smo ovde mogli da vidimo, dakle, recimo jedan transparent Hemijskog fakulteta. Jedan od studenta mi je rekao da je došao sa ETF-a i da je sa njim veća grupa. Takođe su nam potvrdili da je tu i Mašinski fakultet, Filološki, Pravni, Fakultet političkih nauka, ali kažem u ovom trenutku ne znam koliko tačno fakulteta Beogradskog univerziteta učestvuje u ovoj blokadi. Mi smo bili na početku kada se završila, dakle, sama ćutnja u 12.08 pozvani da uđemo u zgradu rektorata, tačnije poziv je glasio pre svega za studente, ali su i sve novinarske ekipe koje su okupljene bile na ovom mestu krenule u zgradu rektorata. Bukvalno pre minut ili dva smo zamoljeni da izađemo iz zgrade rektorata, dakle da u njoj mogu biti samo studenti i profesori koji ih u ovom trenutku u ovoj akciji podržavaju. Ono što može da se vidi, dakle, jeste ta jedno veliko belo platno sa crvenim otiskom dlana na samoj zgradi rektorata. Tu je do malo pre bio i veliki transparent, takođe ispisan crvenom farbom na kome je pisalo blokada. Šta su poslednje informacije, Ana? Studenti su nam rekli da kada se u ovom trenutku uopšte neće obraćati, dakle da neće davati nikakve izjave za medije, da će zapravo biti u zgradi rektorata sve vreme i da će možda posle 15 sati izaći sa nekim informacijama. Tačnije, za 15 sati, kako kažu, imaju svoj plenum. Opet kažem, nismo uspeli da saznamo, dakle, ni koliko je fakulteta uključeno, ali će svakako, dakle, imati, ajde reći ću tako laički, jedan sastanak studenti u 15 sati i onda su, dakle, rekli okupljenim novinarima da u ovom trenutku napustimo zgradu rektorata, a da se vratimo posle 15 sati i da bi tada u tom trenutku neko trebalo da nam se obrati. Tako da u ovom trenutku zaista ne znamo kakvi su zahtevi, osim naravno kažem da možemo samo da pretpostavimo da je u pitanju pre svega solidarnost. Kako je rečeno, odmah po završetku ćutnje jedan od studenta je uzeo megafon i rekao, dakle, nećemo dozvoliti ni policiji ni batinašima da nas tuku. Tako da pretpostavljam da je nekako to pre svega vezano za solidarnost sa povređenim studentima Fakulteta dramskih umetnosti na onom protestu od prošlog petka, ali kažem, govorilo se o tome da tu ima više 5 ili 6 zahteva, međutim u ovom trenutku zvanično, Ana, nemamo nikakve informacije osim ovih koje sam rekao, dakle, da bi neko od studenata posle 15 sati trebalo da nam se obrati. Ovde je bilo mirno, dakle, nije bilo nikakvih incidenata na Studentskom trgu, nisu samo ovde bili studenti, mogli smo ovde da vidimo, dakle, i obične građane koji su se odmah po završetku te 15-minutne ćutnje i razišli. Za sada još uvek saobraćajna policija blokira ovaj deo, s obzirom da kažem, evo, još jedan broj studenata je ostao ispred zgrade rektorata, ali kažem, to je plan da ova blokada potraje 12 sati. Sa više informacija o tome šta tačno studenti zahtevaju, pretpostavljam, eto, kao što nam je rečeno, da se vratimo posle 15 sati. Ana? Hvala ti, Nenade. Još uvijek čekamo, dakle, razlog je jasne blokade rektorata. Ono što jeste jasno jeste zbog čega su studenti i profesori danas blokirali 3 objekta Akademije umetnosti u Novom Sadu. Oni tako podržavaju kolegije u Beogradu, kolegije sa Fakulteta dramskih umetnosti koji su napadnuti prošlog petka tokom blokade ulice ispred njihovog fakulteta. Najavljeno je u Novom Sadu 12 sati blokade. Traži se odgovornost za sve novembarske događaje. Zahtevamo da se nešto desi povodom ovog svega. Možemo mi protestovati koliko god i bojkotovati
i ne pričati ni sa kim da bi se nešto promenilo, džabe sve ovo ako se ništa zapravo ne bude promenilo. Tako da zahteva da se nešto realizuje normalno, da se reši problem. Smatramo da nije pravdeno to što se desilo i smatramo da zaslužuju studenti više prava i generalno kakvi su to uslovi u kojima se studira, sad zato što smatram da to treba da bude drugačije rešeno. Većinom su se profesori odazvali pozivu studenta. Mi smatramo da je naša dužnost da ih podržimo. Znamo svi da su studenti najzdraviji deo društva, da su to ljudi koji još uvijek imaju neke ideale, koji žele da se stvari u društvu promene, koji žele da se društvo unapredi i naravno da smo uz njih. Organizacija je prilično labava, ovo nije neki skup koji je striktno pripremljen. Ideja je da se dođe na akademiju, s tim što se nastava neće održavati, nego ćemo se svi zajedno ovde okupiti i provesti dan u prostoru akademije. O svemu što smo videli u proteklih pola sata, ali i protekle četiri nedelje, razgovaramo sa Sofijom Todorović iz inicijative Mladih za ljudska prava. Dobar dan. Dobar dan. Hvala što ste ovde. Evo, građani su i danas zastali na 15 minuta da podsete na žrtve, da podsete da je potrebna odgovornost zbog života koji više ne postoje. Da li mislite da će Srbija i dobiti takav ishod? Ja mislim da je jedino izvesno da ga neće dobiti ukoliko se predamo i ukoliko ne učinimo ništa da radimo na načinu na koji mi društveno gledamo na odgovornost, način na koji je prihvatamo i način na koji o njoj govorimo. Kada ovo kažem, pre svega mislim na one koji vrše vlast u ovoj zemlji i mislim da ono što su građani uradili od trenutka kada se dogodilo ubistvo u Novom Sadu, odnosno ubistva u Novom Sadu, padom nadstrešnice, do samog današnjeg dana je zaista nešto što bi trebalo svakome ko je do sada nekako bio apatičan, ko nije imao nekakvu vrstu nade da nešto može da bude bolje, trebalo bi da mu vrati tu vrstu nade, da postoje ljudi koji žele da bude bolje i s kojima može da se radi na tome da bude bolje, a pre svega ne mogu, a da ne pominem, mnoštvo mladih ljudi za koje ja, koja sam negde to pratila sa strane i znate da inicijativa Mladih za ljudska prava radi sa raznim neformalnim grupama mladih i zdušno ih podržava i trudimo se da budemo podrška na način na koji je to njima potrebno. Ja mislim da ova količina mladih ljudi i to što su oni učinili da ova tema dobije ovakav odijum, da ova tema na ovakav jedan način zaživi u javnosti i da ova tema u krajnjoj liniji i opoziciji, da pozovu i opoziciju da se priključi na određeni način, mislim da je to nešto što bi svako mora od nas da podrži i da vidimo načine kako da im pomognemo, a ako već ne možemo da im pomognemo, kako da im ne smetamo. Da, pre nedelju dana kada smo govorili o odgovornosti, imali smo uhapšenog Gorana Vesića, onda je došlo do tog preokreta da sudsko veće ga oslobađa iz pritvora, konstatujući da ne postoji dovoljno dokaza da on snosi odgovornost za ovo. Da li zapravo sve to potvrđuje mišljenje koje smo mogli čuti, a to jeste da je to hapšenje bilo samo predstava za javnost? Pre činjenica da je Goran Vesić oslobođen, smo imali otpuštenje njega i drugih ljudi zapravo na nekakvo bolničko lečenje i to je jedna praksa koju, hajde da kažem, ljudi koji se bave ratnim zločinima, recimo, i nekim masovnim kršenjima ljudskih prava, već je uveliko poznata da se na taj način izbegava odgovornost, da se na taj način ljudi beže od bilo kakve vrste sankcija, a kada govorimo o oslobađanju Gorana Vesića, mislim da je nažalost time potvrđeno sve ono što je bila skepsa jednog značajnog dela javnosti, a to je da nama sudski postupci služe kao jedna vrsta igrokaza. Mislim, vladavina prava i njeno stanje u Srbiji nije tajna. To je razlog iz kog nije otvoren klaster 3 u krajnjoj liniji, o kome nismo imali prilike, ja mislim, zbog svega ovog što se događa u zemlji, ni da govorimo na drugačiji način. S druge strane, možda je to i dobro, jer to i jeste razlog zašto on nije otvoren. Tako da, vladavina prava, ta jedna potpuna erozija zakona i erozija poverenja građana u institucije. To je ono što je ključno i što se već desilo. Mi više ne pričamo o tome kao nekakvom kontinuiranom procesu. Mi pričamo o značajnom delu građana koji institucijama više ne veruje ništa. Pa samim tim i kada na ovakav način imamo odluku da se Goran Vesić zapravo pusti, mi imamo značajan deo građana koji apsolutno ne pridaje nikakav značaj toj odluci zbog svega što su videli i u prošlosti i zbog ponašanja naših pravosudnih organa u ključnim trenucima gde su zapravo trebali da pokažu kako izgleda vladavina prava i šta je snaga nezavisnog sudstva. Ali građani na ulici upravo traže sad od tih organa da rade svoj posao.
Građani traže da rade od tih organa svoj posao, ali građani to traže i od predsjednika vlade. Građani to traže i od predsjednika Republike Srbije, odnosno da radi samo svoj posao i da se ne meša u sve druge poslove. Pa da li mislite da to urađa plodom? E sad, ako se vratimo na to šta je ono što su problemi u ovoj zemlji, koji nisu ni od juče, ni od nadstrešnice, a sada nekako samo vidimo što su posljedice svega onoga o čemu već unazad 12 godina govorimo, ja mislim da u ovom trenutku ne postoji građanin koji nije uplašen. Bio on za SNS ili bio on zdušno protiv SNS-a. Ja mislim da ne postoji osoba u ovoj zemlji koja ne hoda ulicom i ne gleda iznad glave gde prolazi, a u krajnjoj liniji to je potvrdio i predsjednik u jednom od svojih intervjua. I ja mislim da to dokazuje u kom stanju se ovo društvo nalazi. Mi imamo državu, institucije. Upravo da ja ne bih svakoga dana kada izađem iz kuće imala ozbiljnu brigu da li će da mi padne nešto na glavu i da me ubije. To je razlog zašto imate državne institucije, da postoji neki red i jedan sistem gde vi birate nekakve ljude, poklonjate im svoje poverenje putem izbora, da bi oni zapravo određene aspekte života uredili na način da vi ne morate da brinete o tome da li kada pošaljete dete ili recimo imam zaposlene iz Novog Sada koji rade u našoj kancelariji u Beogradu. Jer ja treba da brinem da li će zaposlene iz Novog Sada koji sednu u voz za koji smo svi mislili da je fantastična stvar i da je genijalna i na hiljadu nekih načina, da razmišljam da li će živi da stignu ili kući ili vamo. To su stvari koje ne smiju da budu dopustive i to je upravo, a negde i uopšte urušavanjem izbornog procesa mi smo došli do toga da mi nemamo poverenje, samo treba to da konstatujemo, a na onima koji vrše vlast jeste da vide šta će sa tim da rade. Ali kako reaguju oni koji vrše vlast i koji kažu da su upravo na izborima dobili poverenje građana da rade sve što rade? Dakle, nisu oni za to dobili poverenje građana. Nisu oni dobili poverenje građana. Ja kažem šta oni kažu, da su dobili poverenje građana za početak. Dakle, nekako ovi policijski kordoni, slanje batinaša, kuda nas sve to vodi i zbog čega se sada baš pribegava takvim načinima rušenja protesta? Hajde, pokušat ću sad da se vratim samo par koraka unazad pre nego što su pušteni politički zatvorenici, pošto smo juče imali zapravo i to kao jednu novu vest, a ja sam već bila spremila da kažem da je to apsolutni prioritet svih prioriteta. Preko 30 organizacija civilnog društva je prošle nedelje izdalo zapravo saopštenje u kome smo pozivali na obustavu političke represije i puštenje svih političkih zatvorenika i gde zapravo govorimo o tom poverenju i govorimo da trenutno stanje koje imamo u društvu dovodi do toga da je nasilje legitiman oblik obračuna sa neistomišljenicima. Nebitno da li je to neko sa kim ja delim više uverenja ili neko sa neke suprotne strane. Ja mislim da je to sve do čega ne bi trebalo da dođe. I ono zbog čega sam ja zabrinuta jeste što mislim da su razlike između određenih delova građana postale toliko duboke i nepremostive da ja ne vidim i gde razgovor zapravo više ne igra ulogu kao alat kojim možemo da ih prevaziđemo. A to je ono što je odlika da mi više nismo demokratsko društvo. Odgovornost je na onima koji vrše vlast. Upravo da slušaju čak i one građane koji za njih nisu glasali. Zapravo prema njima bi trebalo u jednom demokratskom društvu da pokažu posebnu osetljivost. Zbog toga što iako im nisu ukazali svoje poverenje glasom, oni su i dalje negde odgovorni za usluge i stanje u zemlji u kojoj i ti ljudi žive. Mi ovde sa jedne strane već dugi niz godina imamo potpuno demonizovanje svih ljudi koji se usude da na bilo koji način kritikuju vlast. Mi nemamo vlast koja je sposobna da sluša kritiku na svoj račun i koja uopšte o tome želi da debatuje. Nego se svaka kritika koristi kao razlog za napad i za kampanju gde se onda građanin i predstavnik vlasti stavljaju na nekakav isti nivo što nikako ne može da bude slučaj. Da. Aleksandar Šapić kaže da je normalno da se predsjednici opština i funkcioneri sukobljavaju sa građanima koji protestuju. On kaže da li predsjednici opština idu po Tašmajdanu, napadaju one što hrane golubove ili napadnu čoveka koji mu je blokirao put i ne da mu da prođe. Imate li vi odgovor za gradonačelnika? Za gradonačelnika Aleksandra Šapića na ovu izjavu? Tako je. Ne znam šta bi mogao da bude moj odgovor, a da ostanem negde u granicama pristojnosti koje se zaista trudim da zadržim, jer za razliku od njega mislim da javni prostor mora da se čuva. Nasilnog obračuna. Ma naravno da jeste. Mislim, gradonačelnik Šapić na ovaj jedan način pokazuje jedno apsolutno nerazumevanje pre svega za to šta su nadležnosti ljudi koji vrše određene javne funkcije, pošto on verovatno smatra da to nije potrebno da bi se bilo gradonačelnik, zato što u takvom sistemu je on to uspio da postane. Pa što bi se on opterećivao time šta je nadležnost nečija
funkcija, šta je neki red, šta je neki zakon, šta je obaveza, ko koga predstavlja, što bi se on time opterećivao kada on završava razgovore i vodi ih na jedan vrlo nasilan i bahat način, izbija ljudima mobilne telefone iz ruku, govori pogrdne izraze za skupštinskom govornicom. Mislim, zaista to su neke stvari koje mi gledamo već dugi niz vremena. I u tom smislu ja verujem da je ovo jedno ohrabrivanje nasilja. I to je nešto što mi gledamo od momenta kada je pala nadstrešnica. Mi gledamo ohrabrivanje nasilja. Mi imamo nekakve ljude sa kapuljačama, huligane, koji nama, kada gledate recimo na Pinku, uživo prenos svega što se događalo ispred mosta, oni su predstavljani kao zabrinuti građani koji izgovaraju količinu psovki koju ne možete da čujete ni u zadruzi. To su ljudi koje, kako bih vam rekla, svaki pristojan roditelj, svaka pristojna kuća u Srbiji uči svoje dete kada vidiš takvog momka u grupi ti pređi ulicu i nemoj s njim da se družiš. A nama to sada podvaljuju kao građane. Mi imamo Dragana J. Vučićevića koji o sebi govori na način da je on pristojna većinska Srbija. E pa u toj takvoj Srbiji gradonačelnik jeste Aleksandar Šapić i on govori ovo što govori bez ikakvih posledica i bez ikakvog etičkog i moralnog kompasa u sebi samom ili ljudi iz sobstvenog okruženja koji mogu da mu kažu ili da mu ukažu da možda to nije način na koji se koristi javni prostor, da to nije način na koji jedan funkcioner treba da šalje poruku građanima pa i neistomišljenicama. Da, šalje neistomišljenicima poruku i predsjednik Vučić. On, kada su ga pitali za akciju Zastani Srbijo, je okrivio za to nevladine organizacije, vašu sestrinsku organizaciju Građanske inicijative, da preko njih ide novac kojim se finansira destabilizacija Srbije, uključujući i ovu očiglednu akciju. Kako vi vidite taj ponovni napad na nevladin sektor? To je kontinuirani napad na nevladin sektor koji postaje, ja bih rekla, sve snažniji i snažniji. Imali smo ono što se desilo, pa kad smo imali recimo velike proteste nakon izborne krađe, tu je nekoliko nas bilo na naslovnim stranama Informera. Imali smo sve ono sa Crtom nakon objave izveštaja o izborima. Imali smo napade na građanske inicijative, pa smo letos imali opet one spiskove, nekakve silne novce, transakcije i konstantno se pravi ta fama da postoje neprijatelji koji žele da ova zemlja propadne. Vi imate ljude koji iz Srpske napredne stranke koji plasiraju narativ da sad ljudi iz civilnog sektora ili iz opozicije kada vide srpsku zastavu kao to im je najgora kazna i tako neke stvari. Mislim, to je zaista kao da mi vodimo, treba da ja sad vodim dijalog sa nekim s one strane uma. To zaista su stvari koje bi trebalo da budu apsolutno ne tema. U krajnjoj liniji, ako imate neki argument, ako imate nešto protiv, hajde da vidimo o čemu se tu radi. Ali ja verujem da kada imate toliko nepočinstava i toliko stvari sa kojima ne znate kako da se izborite, a o kojima ne želite direktno i otvoreno da razgovarate, vi onda izmišljate unutrašnje neprijatelje, strane plaćenike, krivite strane države, pa mi već slušamo koliko nedelje unazad da su strane sile upetljale svoje prste, umešale, da se iskoristi tragedija u Novom Sadu. I sve imate, o svemu smo razgovarali. Uskoro ćemo da izvučemo, ne znam ni ja koga još iz groba ili odakle da njega okrivimo za to. Samo nismo razgovarali o njihovoj odgovornosti. I samo nismo razgovarali o onome što je tema, na način da se to direktno adresira. Mi kada je i pominjena odgovornost, pominjena je način, evo, bit će pa nam se najavljuje, kao u negde onim najavama za serije na RTS-u, kada ih gledamo, znate, ono, uskoro. Evo, uskoro će biti još nekoliko ljudi iz vladajućih struktura koji će podneti odgovornost. Pa se onda to ne desi. Pa onda kao uhapse Gorana Vesića. Pa onda kao puste Gorana Vesića. Mislim, ja koja se bavim ovim temama, koja sam i pravnica po struci, ne mogu više da ispratim količinu pravnih postupaka. I mislim da je to usložnjavanje tema i to kreiranje stalno nekih novih tema i to kao da gledate špansku seriju, da se time skreće pažnja sa onim što je suštinsko pitanje. Zašto imamo političke zatvorenike u 2024. u zemlji koja treba da postane članica Evropske unije? Zbog čega padne nadstrešnica? Zbog čega su ugovori bili tajni? Zbog čega čovjek koji je danas premijer, koji je tada bio gradonačelnik, se pravi kao da nema nikakve veze s tim? Zbog čega je ta stanica otvarana 200 puta? Njom se hvalilo. I sada kada je nadstrešnica ubila 15 ljudi, mi smo imali eksplicitno obraćanje predsjednika Republike koji kaže: Nadstrešnica jedino nije renovirana. Šta bi bilo da nismo imali onog poštenog čoveka koji je izašao da kaže
o čemu se radi, da nemamo uzbunjivače, da nemamo hrabre i časne ljude u našoj zemlji. Šta bi se dogodilo? To bi prošlo kao mnogi slučajevi pre toga. Da, evo jutro stiže vest upravo o kažnjavanju tih uzbunjivača. Dakle, zamenica direktora Republičkog zavoda za zaštitu spomenika posle gostovanja na N1 je razrešena, u Zavod za zaštitu spomenika upala BIA, jer se pojavio taj neki papir da se oni protive skidanju statusa zaštićenog dobra sa generalštaba. Ja samo imam da kažem, važno mi je negde da uopšte, ja više nisam pesimistična i negde volela bih da gledaoci to čuju, jer negde sve čega sam se ja plašila u ovoj zemlji, to se sve dogodilo, tako da ja sam samo negde sada usmerena i mislim da je strašno važno da stvari nazovemo pravim imenom i da kažemo šta su očekivanja. Toga će biti i bit će ga još više. Ja kao jedinu branu tome vidim građanski otpor. To je jedino što može to da zaustavi i da ih natera da se preispitaju, jedino ugrožavanjem njihovog biračkog tela i njihovih izbornih rezultata, to je jedino što može da predstavlja nekakvu vrstu ručne kočnice, a u suprotno mislim da će se silom i represijom boriti protiv svakog drugačijeg glasa. I ne samo, mi sad ovdje više ne pričamo ni o drugačijim glasovima. Ovdje pričamo o odgovornim ljudima koji rade svoj posao savjesno. U slučaju institucije koju ste pomenuli, u slučaju čoveka koji je izašao da kaže sve što zna o rekonstrukciji železničke stanice, mi sada imamo, znači, sada se čak i savjesno i odgovorno obavljanje svog posla u okviru javnih ustanova i preduzeća tretira kao antidržavno delovanje. Pa to je država koja će samu sebe da upropasti. To, da li sila pojačane i represije mogu da im se obiju u glavu? Ja ću opet, s obzirom da imamo, kako bih vam rekla, primere i u Evropi, ne moramo mnogo daleko da idemo, gde se još nije obilo o glavu, pa recimo imamo Belorusiju, imamo Rusiju, može da im se obiju u glavu samo ako mi to rešimo. Ako mi ne rešimo da im se obije o glavu, bojim se da će oni nastaviti tim putem. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Sofija Todorović iz Inicijative mladih bila je naša gošća. U Nišu u toku protestna šetnja predstavnika sindikata prosvete, konferenciju za novinare i šetnju prati reporterka N1 Gordana Bjeletić. Gordana, kako protiče protestna šetnja i šta su zahtevi sindikata? Mirno u Nišu okupljeni ne samo niški prosvetni radnici, inače se protestuju samo u Nišu, ali su ovde došli i oni iz više gradova, zapravo iz 4 školske uprave. Počelo je to u Nišu kao okupljanje iz revolta kada je u Beogradu organizovan protest prosvetnih radnika, kako su oni svedočili, pripadnici bezbednosnih službi krenuli da obilaze prevoznike da ih ne bi vozili na taj protest. Niški prosvetari izašli su upravo ovde na grad. To se sada nastavlja. Podsjetit ću da su oni u štrajku koji izgleda tako što časovi ove nedelje su trajali u školama 30 minuta. O tome šta traže, šta planiraju i šta se umeđu vremenu dogodilo, razgovaramo sa predstavnicima sindikata. Gospodine Ćiriću, da pitam najpre vas, koliko je ljudi danas ovde? Vi ste mi rekli 700. Pa od 700 do 1000 kolega, prosvetnih radnika iz Niša i okoline, imamo tu kolege iz Leskovca, Vranja, Prokuplja, Aleksinca, Kruševca, Pirota i kolege iz Niša. Kažem, trenutno je u zakonskom štrajku su 4 školske uprave. U Nišu konkretno je 54 škole su u štrajku. Imamo negde oko 4.500 prosvetnih radnika koji su u štrajku. 98 kolega. Koji je to odnos? Koliko je to u prosvetima? Je li većina prosvetnih radnika? Većina, preko 90% prosvetnih radnika je trenutno u štrajku. Na nivou Niške školske, na nivou grada Niša samo preko 4.500 prosvetnih radnika je u štrajku. Ako uzmemo i ove 4 školske uprave, pretpostavljam da je jedno 7-8.000 prosvetnih radnika u ovom trenutku u štrajku. Čuju i gledaoci ove pištaljke, čuje se, dakle, nezadovoljstvo prosvetnih radnika, konkretni zahtevi? Tako je, nezadovoljstvo prosvetnih radnika postoji već godinama.
nama kulminira zadnjih par meseci zbog neispunjenih tačaka protokola koji je potpisan prošle godine sa vladom. Jednostavno, još uvek do dana današnjeg vlada nije ispunila sve naše zahteve i sve ono na što je ona pristala i stavila potpis. Mi od naših zahteva nećemo odustati, idemo do kraja, spremni smo da naš protest štrajk radikalizujemo u smislu da ćemo možda i obustaviti nastavu na više dana, jer kako je trenutno vidim, ne postoji dobra volja u vladi, u ministarstvu, da se izađe u susret prosvetnim radnicima i da jedan po jedan problem počne da se rešava. I vaš kolega iz sindikata Nezavisnost, kako biste vi rekli, čime su nesadovodni prosvetni radnici? Šta je vaš zahtev broj 1? Naš glavni zahtev je da tražimo pravo na dostojanstven i pristojan život. U vladi tražimo sagovornika koji će uvažiti argumente, a argumenti kažu dosta je. Dosta je bilo nepoštovanja prosvetnih radnika, dosta je bilo neostvarivanja naših ciljeva. Naš glavni zadatak je da istrajemo u ovoj borbi i verujem da ćemo, ako budemo istrajni, sigurno postići uspeh. Dakle, prosvetni radnici na ulicama su samo u Nišu. Ko je sve ovde iz kojih školskih uprava? Imamo kolege iz Kruševca, iz Vranja, iz Leskovca, Niša, Zaječara, tu su kolege iz Prokuplja, Aleksinca, Ražnja, Pirota. Sve one kolege koje zapravo nisu mogle da odu, većina njih, na onaj protest. Tako je. Dosta njih je imalo želju da dođe u Beograd, međutim nisu uspeli, sad su tako je, danas su tu sa nama. Rekli ste da za sada nema nikakvog odgovora, dakle još jedna nedelja je prošla, 30 minuta su trajali časovi, nema nikakvih pregovora umeđu vremenu, šta ako se takva situacija nastavi? Pa pomenuo sam malo čas, mi smo spremni, znači da nas štrajk, protest radikalizujemo u smislu da ćemo možda i obustaviti nastavu na više dana, jer očigledno da nema dobre volje u vladi, u ministarstvu da se izađe u susret prosvetnim radnicima. Vidite, danas trenutno je u štrajku preko 200 škola. Njih to apsolutno ne interesuje. Ja smatram da ukoliko jedna škola iskaže neko nezadovoljstvo, stupi u štrajk, da je to alarm za državu, za ministarstvo, za čitavu javnost u Srbiji. Očigledno da problemi prosvetara ne tangiraju mnogo vlast, ne tangiraju ministarstvo i mi smo, nažalost, primorani da na jedan ovakav način iskažemo svoje nezadovoljstvo, da skrenemo pažnju, pa će valjda doći nekome u glavu šta treba da uradi. Hvala vam, čekaju vas, dakle, da stoje... Ja bih rekao, ako je ova država ekonomski tigar, naši zahtevi nisu toliko veliki, mi smo skromni u našim zahtevima. Država može da ispuni sve naše zahteve što se tiče plata. Ne verujem da nema para. Para ima, samo što novac ide tamo gde prosveta i obrazovanje ne stanuje. Mi, kao prosvetni radnici i obrazovanje, uvek smo radili u interesu države. Dinar jedan uložen u prosvetu višestruko se vraća državi. To biste rekli da imate priliku, dakle, da pregovarate sa predstavnicima vlasti, međutim čuli smo od prosvetara posle još jedne nedelje protesta koja je ovde na jugu istoku izgledala tako što su časovi bili skraćeni na 30 minuta, nije došlo do bilo kakvih razgovora. Ovde u koloni njih, kako sami procenjuju, oko 700, možda i više, čekaju da krenu sada u protestnu šetnju, ići će do školske uprave ovde u Nišu pa se vraćaju nazad na Trg Kiša i da dalje padali, to način na koji su planirali da izgleda ovaj protest za sada nije promenilo. Hvala ti, Gordana. Ne samo da nije bilo razgovora sa prosvetarima, već smo videli i kako je usvojen budžet kojim nisu ispunjeni njihovi zahtevi ove nedelje. Ostanite sa nama, uskoro ćemo biti ponovo u Novom Sadu, ali očekuje nas i razgovor sa Ivanom Bjelićem, aktivistom koji je proveo 23 dana u pritvoru. Gledajte njen studio live Novosadska. Opozicija i danas je bila ispred zgrade suda i tužilaštva u tom gradu, ali je nisu blokirali. Tamo je reporterka N1 Sanja Kosović. Sanja, zašto se odustala od blokade zgrade ispred koje se nalaziš i šta su dalji koraci opozicije i aktivista? Da, tako je, Ana, zgrada Višeg javnog tužilaštva i generalno zgrada u kojoj se nalazi sudove i tužilaštvo u Novom Sadu danas
nije bila blokirana, umjesto toga održana je pres konferencija u 11 sati jutros, ali iako zgrada Višeg javnog tužilaštva nije bila blokirana, predstavnici opozicije, tačnije deo opozicije, jeste u 11.52 blokirao raskrsnicu u blizini ove zgrade, dakle raskrsnica Sutjeske ulice i Maksima Gorkog. Oni su 15 minuta blokadom te raskrsnice odali poštu onima koji su nastradali 1. novembra. Pre nego što se osvrnem na to o čemu se pričalo na ovoj preskonferenciji, ja bih dakle da napomenem, incidenata nije bilo u toku tih 15 minuta, ali jeste bilo provokacija. Naime, tačno u 11.52 mogli smo da vidimo trojicu muškaraca koji prilaze pripadnicima opozicije i građanima koji su ovde stali sa strane i koji ih vređaju. Oni su vikali strani plaćenici, izdajnici i slično, ali su vrlo brzo otišli. Ubrzo je došao jedan stariji čovek koji je nastavio da viče, ali i on je otišao nakon neke 4 minute. Zatim je ostatak tih 15 minuta zaista protekao u miru, dakle incidenata nije bilo. Sada se vratimo na tu preskonferenciju. Opozicija je juče, dakle, najavila tačnije da će blokirati zgradu Višeg javnog tužilaštva. Da će blokirati zgradu Višeg javnog tužilaštva, ali eto, sinoć su objavili saopštenje da ipak blokade neće biti, već umjesto toga zakazana je preskonferencija u 11 sati. Na toj preskonferenciji govorila je narodna poslanica Marinika Tepić. Ona je rekla, dakle, da je blokada otkazana upravo zato što je deo njihovih zahteva ispunjen. Viši sud je sinoć saopštio da je 5 osoba pušteno iz pritvora, oni koji su bili privedeni nakon velikog protesta 5. novembra, između ostalog tamo je i puštenje iz pritvora i aktivista iz organizacije Svić Ivan Bjelić, kao i još 4 momaka. Prema informacijama koje mi znamo, i dalje se jedna osoba nalazi u pritvoru, tačnije u novosadskom zatvoru Kalisa. Osim toga, oni su rekli da je takođe ova blokada, da je još jedan od razloga zbog čega je blokada obustavljanja, zato što su došli do informacija da su policijski službenici, tačnije da je počela istraga o prebijanju, o policijskoj brutalnosti nad 74-godišnjim Ilijem Kostićem, kom je u nedelju, usled, kako i on tvrdi, policijske posledica koja je dobio nakon policijske brutalnosti, i amputiran jedan deo tela. Ja predlažem i da čujete šta je tačno rekla narodna poslanica Marinika Tepić. Nakon završetka jučerašnje blokade je stigla informacija da su pritvoreni oslobođeni. Dakle, Ivan Bjelić i njih 4 još da su pušteni iz pritvora. Kao što smo imali informaciju, čekamo potvrdu. Ja bih je mogla smatrati sigurnom, ali nisam dobila ovlašćenje da je ja potvrdim, da su policijski funkcioneri koji su maltretirali deda Iliju bili pozvani da daju iskaz. I to jesu bili prioritetni zahtevi. Naravno da ukoliko se to izjalovi, da ćemo nastaviti kao što smo nastavili i juče da vršimo tu vrstu pritiska, i kao što je novi zahtev, ja zaista insistiram, rekla sam, nego tužilaštvo smatra usmenom krivičnom prijavom, da se Damir Zobenica pozove da da iskaz, da objasni komu je rekao da huška ljude jedne na druge, da šalje aktiviste da provociraju, da vređaju opoziciju, da provociraju građane na komemorativnoj blokadi zbog 15 ubijenih ljudi. Dakle, Damir Zobenica je trebalo ovde da bude jutros već i po službenoj dužnosti pozvan, ali pošto očigledno to nisu radili, ja evo to sad tražim, sigurno sam u ime svih kolega, da se to takođe uradi. Koristimo ovu priliku da u ime celokupne novosadske opozicije vas obavestim da će se Skupština grada, vezana za razrešenje gradonačelnika Milana Đurića, održati 3. decembra ove godine, znači sledeći utorak. Taj utorak celokupna novosadska opozicija će sići sa pločnika, sa stepeništa i sa raskrsnica, sa pešačkih prelaza i ući u Skupštinu. I na onakav način kako je od početka trebalo da bude, zahtevaćemo razrešenje Milana Đurića. Vladajućoj većini, posebno SNS-u, poručujemo da nikakvim administrativnim manipulacijama, proceduralnim, izlaskom iz Skupštine, nepojavljivanjem, ne rade ponovni zločin, jer to će biti ponovno ubijanje ovih 15 ljudi. Molim takođe poslanike vladajuće većine, kad uđemo u parlamentarne klupe, da razmisle svojom glavom
da ne idu po mišljenje u prostorije Srpske napredne stranke kod svog vrhovnog poglavnika, doglavnika, komandanta, šefa, kako god hoćete, nego da glasaju svojom glavom i sa svojom savešću. Eto, kao što ste mogli da čujete, narodna poslanica Marinika Tepić saopštila je dakle još jedan zahtev opozicije, a to je da bude saslušan i potpredsednik Skupštine Vojvodine Damir Zobenica. Podsetila bih, dakle, juče je Marinika Tepić objavila audio zapis na kom se mogao čuti glas potpredsednika Skupštine Vojvodine Damira Zobenica i iz toga audio zapisa moglo se čuti da se, dakle, planiraju provokacije na ljude koji će, i na predstavnike opozicije i na ljude koji će dakle, blokirati raskrsnice u okviru tog komemorativnog skupa, tih 15 minuta tišine koja je planirana, dakle, i koja je već treći put danas organizovana u pomen ljudima koji su poginuli kada je pala nadstrešnica. Za kraj bih, dakle, da ponovim da, kao što je i pokrajinski poslanik Miloš Štubić rekao, za 3. decembar najavljena je i vanredna sednica u Skupštini grada Novog Sada, gde će biti samo jedna tačka dnevnog reda, a to će biti razrešenje gradonačelnika Milana Đurića, što je između ostalog još jedan od zahteva opozicije. Oni dakle traže njegovu ostavku zbog, kako oni tvrde, političke i moralne odgovornosti. Tubić je dakle na današnjoj preskonferenciji pozvao gradonačelnika Milana Đurića da sam podnese ostavku i pre te sednice. Hvala ti, Sanja. Bila je to Sanja Kosović koja nas javila ispred zgrade suda i tužiloštva u Novom Sadu. A zbog najave policije da će podneti krivične prijave protiv poslanica Stranke slobode i pravde Marinike Tepić i Mile Popović, a zbog protesta protiv rušenja Starog Savskog mosta, predstavnici ove stranke su se obratili ispred Palate pravde u Beogradu. Juče ste vidjeli vest da, kako tamo piše, po nalogu kontakt tačke Višeg javnog tužilaštva će MUP Srbije podneti krivične prijave osnovnom tužilaštvu protiv dve poslanice Stranke slobode i pravde Marinike Tepić i Mile Popović. Kontakt tačka tužilaštva ima svoje ime i ono je Nikola Pantelić, jedan od tužilaca i najbliži saradnika Nenada Stefanovića, inače tužilac u slučaju Milana Radojičića. To je čovek koji je dao nalog da se podnese krivična prijava protiv Marinike i Mile za navodno ometanje službenog lica, obavljanje službene dužnosti, iako su svi mogli da vide da su njih dve sve što su radile bilo to da stoje 12 sati ispred kordona, upravo kao što je stajalo više desetina ljudi. Danas je nas 11, delom iz Stranke slobode i pravde, delom iz Pokreta Srce, tu je kolega gradski odbornik Boško Šindić, Vladimir Pajić iz Pokreta slobodnih građana, Zoran Lutovac je želeo da ovo potpiše, ali je danas bolestan. Smo svi došli ovde tužilaštvo i podneli ovaj papir. U njemu se kaže, ovim ja, u mom slučaju Dragan Đilas, dole potpisan sa adresom stanovanja i JMBG-om, izjavljujem i potvrđujem da sam i ja bio na Starom Savskom mostu dana 24. novembra 2024. godine, nekoliko sati kontinuirano, zajedno sa Marinikom Tepić i Milom Popović. Imajući u vidu da ste naložili podnošenje krivične prijave protiv navedenih narodnih poslanica, pozivam vas da to isto učinite i prema meni. Ova izjava je data svojevoljno i sa punim znanjem svih efekata iste i svojeručan potpis. 11 ljudi je potpisalo ovakav papir i zatražilo od tužilaštva, od tužioca Nikole Pantelića, naredi da se podnese krivična prijava protiv nas, zato što ne postoji apsolutno nijedan razlog za podnošenje krivičnih prijava protiv Marinike Tepić i Mile Popović. One su kao i desetine drugih građana, oni s jedne strane kordona, mi s druge strane kordona, se borili da se spreči rušenje Starog Savskog mosta i u tome nema nikakvog krivičnog dela. I još jednu rečenicu. Taj isti Nikola Pantelić je podneo zahtev da tužilaštvo podnese i krivične prijave protiv troje aktivista koji su blokirali raskrsnicu u Beogradu na vodi. Dati su samo njihovi inicijali, mi znamo naravno o kome se radi. Zbog navodnog
blokade saobraćaja, ugrožavanja bezbednosti ili kako se već to pravno kvalifikuje, ugrožavanja opšte bezbednosti, što naravno potpuno besmisleno još jedno. Protiv ljudi koji su prebijali građane Beograda, koji su provocirali, napravili građane Novog Sada, koji su prebijali studenti, koji su prebijali aktivisti, koji su tukli narodne poslanike, nije podneta nikakva prijava, ni prekršajna, ni krivična. Protiv Zobenice, koji otvoreno poziva da se sve to radi, pa onda objašnjava Vučić da je to veštačka inteligencija. Nema u onome što rekao Zobenica ni malo inteligencije, ni veštačke, ni prirodne, jer to je pozivanje na građanski rat. Protiv njega tužilaštvo nije podnelo krivičnu prijavu. Protiv onih ljudi koji su tukli, koje smo sve identifikovali, nije podneto. Protiv ljudi koji su oglezili u korupciji i kriminalu, nije podnošeno. Troje direktora SNS je uhapšeno u posljednja dva meseca, ali ni jedan od strane naše policije i tužilaštva, jedan u Kirgistanu, ona iz Krušika, jedan u Hrvatskoj iz Čačka, direktor zbog trgovine ljudima i na kraju direktor gradskog saobraćaja u Novom Sadu, jer je deo evropskog narkokartela. Pa šta ga je preporučilo da bude direktor GSB-a, samo GSB Novi Sad, gradskog saobraćaja, samo to vas pitam. Znači ništa, ali protiv Marinike i Mileda. E zbog toga smo mi... A upravo je Mila Popović iz Stranke slobode i pravde naša gošća u nastavku. Dobar dan, hvala vam što ste ovde. Dobar dan. Svakako uznemirujuće ta najava koja je stigla iz MUP-a da će protiv vas biti podneta krivična prijava zbog dešavanja na mostu. Zanima me da li ste vi konkretno i zvanično od nekih nadležnih organa obavešteni da je ta krivična prijava podneta? Ne, nismo još obavešteni nijed koga. Dakle, ono što smo saznali smo kao i vi svi ostali iz medija da će biti podneta krivična prijava. Neko kaže da je već podneta, tako da čekamo da vidimo šta će se dalje dešavati. Ali moram da kažem da u zemlji u kojoj bujaju kriminal i korupcija, gde korupcija ubija, gde se kriminalci slobodno šetaju ulicama i po televizijama sa nacionalnom frekvencijom, mi se nalazimo u situaciji da se krivične prijave podnose protiv aktivista koji brane stari most od nelegalnog rušenja, protiv dve narodne poslanice koje su samo mirno sa ostalim građanima stajale 12 sati ispred kordona da bi sačuvale most od rušenja. Kako vi vidite to što ste činili tog dana na mostu i da li mislite da ste uspeli u svojoj nameri koju ste imali? Pa ideja je bila dakle da mi blokiramo radove na mostu sa novobeogradske strane, dakle su prilazile mašine i mislim da smo uspeli s obzirom da smo pokazali da može, iznenadili smo policiju koja je spavala po maricama u 6 ujutru, ali stvari u tome da oni ruše nešto što njima ne pripada. Ruše most za koji kažu da je nacistički, koji je u stvari beogradski most, deo identiteta ovoga grada, bez jedne dozvole, bez građevinske table, vi tamo nemate nikakve naznake da je neko gradilište, nemate šefa gradilišta, tamo je samo kordon policije i obezbeđenje. Oni kažu da taj most nije bezbedan. Ne znam od kad je postao nebezbedan, s obzirom da je od onog momenta kad su zatvorili most za saobraćaj i dalje su preko mosta prolazile cisterne i kamioni koji su nosili šut i materijal za gradilište u Beogradu na vodi. Da li ćete se pozivati na poslanički imunitet ukoliko ta krivična prijava stigne? Mislim da se nećemo pozivati, mi smo i do sada imali, mislim sigurno sam da nećemo, mi smo i do sada imali neke krivične prijave i koje su neke firme bliske vlasti podnosile protiv nas i nikad se nismo pozivali na poslanički imunitet, ali ono što opet kažem, ovo je samo pokušaj zastrašivanja ne samo nas kao narodnih poslanika i aktivista, već i građana, jer znate, onda građani pomisle ako mogu protiv narodnih poslanika da podnose krivične prijave, šta tek mogu nama da rade. I kako se vi kao narodna poslanica osjećate? Da li ovo utiče na vas da preispitate svoje delovanje? Ne, nikako ne utiče na nas. Ja sam i rekla to pre neki dan kod vaše kolege kad sam bila u emisiji. Dakle, mi narodni poslanici nismo više samo predstavnici građana i naroda. Mi smo sada tu da ih i zaštitimo od ove nasilne vlasti. A koliko je ova vlast nasilna i kako su spremni na sve samo da sačuvaju svoje fotelje i da zametnu krvave tragove nakon tragedije u kojoj je ubijeno 15 ljudi u Novom Sadu, pokazuju to što su slali svoje, ne mogu da kažem ni batinaše, nego funkcionere gradske
na blokade u Beogradu na vodi. Tako je, vi ste prisustvovali i tome. Kako je sve to vama izgledalo i čini mi se jako važno pitanje gde je bila policija u tom trenutku? Pa, samo da se vratim na ovo, dakle, kad sam rekla, nisu ti funkcioneri organizovali batinaše. Ti funkcioneri su batinaši. Dakle, oni su postali javni funkcioneri zato što su bili batinaši, kriminalci, među njima su bili, evo ja ne znam koliko može kamera da vidi, dakle i predsednik opštine Zemun, predsednik opštine Čukarica Rakovica, članovi veća na Novom Beogradu i u Barajevu, čak član veća u Barajevu, postoji snimak, je udario jednog čoveka na protestu, neki kažu da je udario policajca u civilu, ja nisam videla da su krivične prijeve podnete protiv bilo koga od ovih ljudi, kao ni protiv čoveka koji je donosio nož na taj protest, kaže da je njegov rođeni brat bio gradski odbornik u Skupštini grada Beograda i da su članovi SNS-a u Krnjači. Nisam videla da su protiv njih, ali se zato podnose prijave i privode se studenti, opozicioni političari, aktivisti, dakle, koji i građani koji se samo bore za istinu, pravdu i za odgovornost za one koji su krivi, za ono što se dogodilo 1. novembra, kada je pala nadstrešnica. U prethodnom razgovoru smo pominjali reakciju Aleksandra Šapića na ono što se dešavalo tokom protesta u Beogradu na vodi, gde on praktično kaže da je normalno i očekivano da se funkcioneri Srpske napredne stranke sukobljavaju sa onima koji im blokiraju put. Pa, Aleksandar Šapić, zbog toga upravo ja isto koristim priliku da vam pokažem, dakle, belu knjigu Kriminal i korupcija u Beogradu, koju je pravni tim Stranke slobode i pravde počeo da sastavlja. Dakle, tu su svi dokazi koji se odnose na afere i korupciju gradskih funkcioneri. Aleksandar Šapić je tu zaslužen na prvom mestu, upravo zbog, na prvoj strani, upravo zbog te izjave koje je dao. On je inače bio u jednom, da kažem, izbjeglištvu iz javnosti nakon tragedije, nigde ga nismo videli, pa je jedna od prvih njegovih izjava nakon te strašne tragedije bila upravo ta da policija treba da bije građane koji mirno protestuju na ulicama grada. Da se vratimo na ono pitanje koje sam vam postavila, dakle, protest u Beogradu na vodi, kako ste vi to videli i gde je bila policija? Policija je bila u jednom trenutku, koliko sam ja čula od kolega, dakle, oni su se nalazili u autobusu Kruševačkih tablica iza, da kažem, ugla i policija nije bila jedno sat vremena, nije reagovala sigurno prvih 45 minuta sat vremena. Zato vas pitam gde je bila policija. Nisu reagovali, bili su tu negde iza ćoška. Tek kada se pojavio čovek sa nožem, moja dvojica kolega Dušan Nikezić i Branko Miljoš, narodni poslanici, su otišli da pozovu policiju i tek tada se policija pojavila i napravila, da kažem, kordon između građana i aktivista koji su protestovali i ovih batinaši, koliko smo videli, tu su poslati mladi policajci, ni nalik onima koji su čuvali most od onih koji se protiv rušenja mosta. Da, ja se ne razumim sad u rodove policije, moram biti iskrena. Za početak nisu imali štitove. Nisu imali štitove, kao ovi na Starom Savskom mostu, nisu imali šlemove, nisu imali, čak ne znam, verovatno su imali pendreke, ja nisam primetila, ali delovali su potpuno onako, nisu bili u punoj, što se kaže, opremi. Da. Čuli smo malo pre i Mariniku Tepić, koja kaže da bi više javno tužilaštvo u Novom Sadu trebalo da ispita snimak koji se pojavio u javnosti, u kojem se čuje glas potpredsednika Skupštine Vojvodine, koji zapravo organizuje SNS aktiviste da remete akciju Zastani Srbijo u Novom Sadu. Vladajuća stranka kaže da je u pitanju snimak koji je stvoren uz pomoć veštačke inteligencije. Dakle, to je sigurno nešto što bi tužilaštvo moglo da utvrdi da li je tako. Da li očekujete da će se tužilaštvo pozabaviti zaista ovim slučajem? Pa, tužilaštvo će se pozabaviti samo ako mi nastavimo sa pritiskom, dakle, kao što smo i do sada pritiskom uspeli neke stvari, ali očigledno je, mislim, to samo potvrđuje ovo što mi govorimo već danima, opet pokazujemo ove slike, eto. Dakle, da, Srpska napredna stranka, Aleksandar Vučić i Ana Brnabić šalju svoje članove i svoje funkcionere da provociraju građane, da biju građane, dakle, da prave nerede, da izigravaju neke nezadovoljne građane koji se bune protiv blokada, ali to samo još jednu stvar pokazuje da oni više nemaju ni u samom članstvu svom ljude koji su spremni da rade ovakve stvari, nego moraju da pozivaju svoje funkcionere koje im očigledno u interesu samo da sačuvaju svoje fotelje i oni prosto moraju ovo da rade. Na mrežama
javnost dosta identifikuje one koji su bili tog dana u Beogradu na vodi sa te strane koja je došla da razbija taj protest. Da li imate nameru da vi kao stranka podnosite krivične prijeve protiv njih? Ja koliko sam razumela, inicijativa Most ostaje, oni će podneti krivične prijeve. Mi kao stranka također možemo da podnesemo krivične prijeve protiv njih. Mi smo krenuli sada da, dakle, na osnovu upravo toga što su građani objavljivali na mrežama, da izvlačimo sve te njihove i fotografije i funkcije. Ima njih još, ovo je sad za prvo vreme što smo radili, ali svakako možemo i mi podneti krivične prijeve. Da, kada su u pitanju krivične prijeve koje se najavljuju protiv vas, predsjednik pita da li su stvarno mislile da mogu da prođu bez prekršenih i krivičnih prijeva. Šta je vaš odgovor predsjedniku? Pa odgovor predsjedniku je, dakle, da nećemo da prestanemo da se borimo za slobodu, za pravdu, za to da krivci odgovaraju, da zaustavimo ovo ludilo koje proizvodi Aleksandar Vučić i njegova SNS ekipa, dakle da se zaustavi korupcija i da se zaustavi pljačkanje Srbije od strane SNS-a. U posljednje, od tragedije u Novom Sadu, u posljednje četiri nedelje, dosta toga smo videli što na neki način skreće pažnju sa glavnog pitanja odgovornosti za tu tragediju, ali je činjenica da imamo ljude koji su praktično u statusu političkih zatvorenika, imamo tuču u Skupštini, imamo kordone policije, nereagovanje pravovremeno policije, neobično ponašanje tužilaštva sa hapšenjem pa puštenjem na slobodu. Kako to mislite da može sve da rezultira? Dakle, da li je to nešto što obeshrabruje javnost ili čak daje dodatnu energiju njihovom nezadovoljstvu? To ne obeshrabruje javnost i to ono što sam rekla neće nas zaplašiti ni nas narodne poslanike, a ni građane, jer građani se mnogo više plaše toga da im još neka nadstrešnica ne padne njima na glavu ili nekom njima bliskom. Jer ja da vam kažem, mi dok sad razgovaramo, mnogi ljudi ulaze u Prokop stanicu koja je puštena u rad bez upotrebne dozvole. Deca idu u osnovnu školu Veljko Dugošević koji su popucali zidovi, Aleksandar Šapić to očigledno ne vidi ili žmuri na taj problem. Opet, samo zato što su povlašćeni investitori odlučili da grade na klizištu. Tako da svi smo, što se kaže, po tom jednom nadstrešnicom i mislim da se ljudi mnogo više boje toga šta može da se desi sledeće zbog njihove korupcije i bahatosti, a ne boje se Srpske napredne stranke. Hvala vam puno na ovom gostovanju. Mila Popović iz Stranke slobode i pravde bila gošća N1 Studio Live-a. Delimično smo već se dotakli ove teme. Van pretresno veće višeg suda u Novom Sadu je juče ukinulo pritvor za pet aktivista i demonstranata uhapšenih nakon protesta u Novom Sadu 5. novembra, a koji su osumnjičeni za nasilničko ponašanje na javnom skupu. Ovu temu prati reporterka Žana Bulajić. Žana, među osobama kojima je ukinut pritvor je i aktivista Ivan Bijelić. Šta on kaže o vremenu provedenom u pritvoru i daljim koracima? Ana, 23 dana proveo u pritvoru Ivan Bijelić, a o njegovim utiscima, ajde da kažem, iz zatvora i kako je prošao ta 23 dana, čućemo upravo sada. Naš gost Ivan Bijelić iz organizacije Sviće. Ivane, za početak, kako si uopšte proveo tih 23 dana, šta je bilo ono najteže u zatvoru, čuli smo da su uslovi loši, kakvi su bili prema tebi, kako zatvorenici, kako i sami ljudi koji rade u zatvoru? Dobar dan i vama i gledaocima. Pa kako možda bude u pritvoru, mislim, sam osjećaj da nemaš informacije sve vreme, imali smo televizor u sobi i kao tu smo mogli gledamo RTS, Pink Happy, prvu, RTS 2 i RTS 3 koji kidaju sa dokumentarnim programima i to nam je malo davalo tih nekih drugih informacija razonode, ali onih dnevnih informacija na koje sam ja navikao svaki dan nisam imao i konačno sam imao moment da malo mogu sam sa sobom da sednem i da razmislim o mnogim stvarima i da mnoge stvari uspem da uobličim i bacim na papire. Sad, uslovi u zatvoru, kad sam ušao unutra, ta slika mi nikad neće izaći iz glave kad su se vrata prvi put otvorila. Ja sam bio u ćeliji 39 i bilo nas je 10 unutra, to je 6 sa 4. Imaš malo kupatilo koje ima čučavac i
to je to, toalet, to je WC u kom smo se kupali, smo zvali Auschwitz zato što identično izgleda kao gasna komora u Auschwitzu, bukvalno. I mislim da Mahovinu jedino sprečava da se pojavi to što na 6 meseci stružu. Ovo, sve to i čiste, ali zato ima glisti, ima buba koliko hoće stenica, evo i sad se češem kad pomislim uopšte na njih. Ovo, stenica... stenice su, čini mi se, jedan od većih problema koje smo... Ogroman problem i svi u zatvoru imaju problem sa njima. Kad sam ušao, zidovi su bili onako žućkasti jer se puši u sobi, ali su po zidovima bile ovako crvene kao fleke svuda, ali bukvalno svuda, i zapaljeno malo od upaljača. I ja nisam pitao na početku šta je, jer bilo mi je čudno, i onda mi oni kažu da su to stenice i da ih tako ubijaju na zidovima i da ostane krvav trag od njih. I bukvalno možete zamislite da zid izgleda kao da ga je neko oslikavao prstima zbog toga što njih je toliko da ne mogu da vam objasnim. Oni dođu da prskaju protiv stenica i kažu nam idete na šetnju sad u 8 ujutru, morate svi napolje prskamo protiv stenica, dolazi sudija u posjetu. Pa mislim, jel se prska protiv stenica kad dolazi sudija ili se sistemski radi da se one istrebe? I pritom to prskanje ih samo još više raspomami i sutradan budemo još više izujedani nego da, kad nisu prskali. Koliko si imao dodira sa spoljnim svetom? Rekao si da nisi mogao preko medija da saznaš, jer su to bili samo nacionalni mediji. Advokat, porodica, koliko si saznavao ono što se dešava u spoljnom svetu? Zanimljivo mi je bilo da RTS prenosi dešavanje ispred suda i da je to radio kontinuirano, pa sam video da im je Glavonja zamerio na tome, pa je rekao da su gori i od vas, što se tiče podrške protestima i svemu, ali to mi je bio jedini kanal preko kog sam komunicirao i danas, pošto sam bio preplaćen na novine danas, pa su mi njih donosili u zatvor, a s druge strane imao sam posete od advokata sredom i petkom kad stignu da dođu, a ponedeljkom su mi obično dolazili u posetu narodni poslanici koji su svraćali, Ćute dolazio jednom, Miki Aleksić, ne znam, svraćali su razni u pritvor, a moji su dolazili utorkom jer su tada bile dozvoljene posete za porodicu. I dobio sam informacije, oni su mi govorili šta se zapravo napolju dešava i kako to sve funkcioniše. I opet, nisu to bile moje oči da to vidim, pa ne mogu potpuno jasnu sliku da napravim, ali to što sam zapisivao tamo u tom dnevniku i manifestu, mislim da će biti onako jedno lepo svedočenje o tome kako sam ja doživeo bez informacija, kako doživi jedan običan čovjek koji nema pristup ovakvim kanalima koji mogu da pruže druge informacije, šta zapravo vidi i kakav narativ guta svaki dan i kako je sve ovo predstavljeno tim ljudima. Je li za tebe nekako bio šok taj trenutak kad si se našao u zatvoru i koliko ti je trebalo nekako da se privikneš na te novo nastale okolnosti? Pa nije mi bio šok zato što sam u pritvoru, više mi je bio šok zato što su moji napolju i zbog toga što sam znao s kakvim pritiscima i problemima se suočavaju sve vreme, zato što oni kad krenu da udaraju i strpaju te u zatvor, da ti vežu ruke, ne možeš sam da im odgovaraš kako si navikao, onda sam mogao da zamislim s kakvim problemima se suočavaju moji i moja porodica generalno. Međutim, oni su to izneli stoički i kad sam ih video prvi put na poseti, bio sam u fazonu, to ja ovde mogu da izdržim zato što i oni mogu da izdrže napolju. E sad, sam šok da sam unutra nije bio toliki zbog toga što smo 10. avgusta imali priliku jeli, da budemo spakovani u Padinsku skelu, pa smo već imali iskustvo kako izgleda biti u pritvoru, ali sa druge strane, kada pogledam sliku koja mi je jeli, ostala u očima kad sam ušao unutra, ja sam bukvalno mislio da je to, da sam sad završio svaku priču sa izlaskom napolja i generalno da ću dobiti batine čim budem ušao unutra, međutim ti ljudi su prvo protiv režima. Kako su bili upravo ti ljudi koji su bili, koliko vas je bilo u sobi, kako su se oni odnosili prema tebi, to su najrazličitiji ljudi s najrazličitijim prekršajima. Da, bilo nas je 10 u sobi, nakon toga je otišao jedan taksista koji je bio tu u pritvoru 20 isto nešto dana zbog toga što je poginuo neki motorista koji je prošao kroz crveno svetlo i udario u taksi. On je bio tu isto u pritvoru, ali to je bilo bukvalno najbenignija stvar. Znači imali smo momka koji je spalio ocu automobil do ono ubistava teških, odsecanja glava i slično. Međutim, ti ljudi su se prema meni ponašali, kako da vam kažem, potpuno otvoreno, prijatno, prijateljski. Iskontali su me kad je Brzi rekao, taj jedan koji je bio s nama u ćeliji, kaže, pa ti si onaj što nosi maramu, jer su me videli na Informeru, na Pinku i to da su me pljuvali pre toga i dali su mi odmah donji veš, pošto ja nisam imao svoje stvari, dali su mi posteljinu, sredstva za higijenu dok ne bude kantina i poseta da mogu to da nabavim i nismo gledali TV što se tiče režimskih kanala kada god se obraćaju ovi nosioci vlasti iz SNS-a i sad imali smo novine, različite novine smo još dobijali da čitamo i Blic i Kurir i Novu i onda smo upoređivali šta gde piše i vidiš da ljudi tačno osvešćuju te neke nove momente i ja nisam imao bukvalno nikakav problem. Mislim da ono što se dešava u zatvoru i mišljenje koje ljudi imaju i o Aleksandru Vučiću, ali i o našem pravosuđu, generalno ovom celom sistemu koji vlada u Srbiji je vrlo negativno po njih, nažalost. Kakav ti je bio taj susret sa pravosuđem, pošto smo mi dobijali razne informacije od tvojih advokata da koji su podnosili žalbe, pa se nije znalo šta je sa tim žalbama, više puta su one odbijene. Kako je to izgledalo?
Pa za mene je izgledalo, prvo sam bio nervozan zbog toga što ja prvi dobijem žalbe, pa tek onda dobiju moji advokati. I žalba prva koja je poslata veću višeg suda, koja je odlučivalo tročlano veće, koja je odlučivalo o tom rešenju sudinice Tatjane Đurašković, koja nam je odredila pritvor, vrlo jasno i striktno je navelo da ona ne može meni da stavi tačku 4 uznemirenje javnosti, kao da je javnost uznemirena zbog toga što sam ja bacio dimnu bombu ili baklju ili šta god da je ta, to pirotehnička naprava bila kroz taj prozor, nego da je nasrećnica koja je pala ubila 15 ljudi. Dakle, mislim da je javnost bila uznemirena zbog toga. Međutim, ona se totalno oglušila o sve to, sudila po sopstvenoj proceni i to piše lepo u odgovoru na tu žalbu, gde se naše žalbe usvajaju i vraća se na prvobitnoj sudinici, odnosno sudinici za prethodni postupak, da ponovo veće o tome. Meni sutradan, dok sam se tuširao, stiže novi odgovor i ja reku, to je to, verovatno su nas pustili zato što je ova žalba bila super. Ona je napisala identično rešenje, izvukla identične fraze koje je napisala u prvom rešenju koje oni pobijaju bez ikakvog komentara, bilo kakvog obrazloženja tačaka koje su oni tražili da obrazlože. Ja sam tu poludeo. Međutim, smirili su me ljudi koji su tu i bukvalno su bili kao mi ovde po 6 meseci čamimo u istrazi i čekamo da nam odgovore za dela koja, dakle, za koja nisu krivi, to će biti prekršaj, neće biti krivica na kraju. Ali oni ne odgovaraju zato što nekome odlažu pritvor, produžuju ga, traže neke nove dokaze, traže nešto i onda kad ništa od toga nema, oni ljude oslobode, a ko njima pomogne nakon tih 6 meseci, godinu dana, 3 godine, koliko ljudi čekaju u istrazi za neke krivične dela, ali i za prekršaje. I kakav je sad tvoj status? Ti si prvo ti je bilo 30 dana određenog pritvora, ti si sad pušten nakon 23, šta sad dalje sledi što se tiče tog postupka? Pa ja sa Ninićem još uvek nisam stigao da pričam zato što oni sad ispituju ove policajce u Novom Sadu koji su pretukli ovog starijeg čovjeka nakon ovog protesta ispred suda, ali ja sam okrivljen i dalje za nasilničko ponašanje na sportskom priredbi, mislim da se tako to zove u zakonu, ali mi je Ninić rekao da je prema tački 17 to zapravo prekršaj, gde se jasno navodi da ko zapali pirotehničko sredstvo i baci ga, odnosno koristi na javnom skupu, bit će kažnjen prekršeno. Dakle, mislim da će sve ovo ići na prekvalifikaciju na prekršaj, ali će sudinica koja nam je sudila morati da prvo otkloni tačku uticaja na svedoke iz razloga što nije uvažila naše iskaze koji smo rekli da se međusobno ne poznajemo jer smo se upoznali u Marici nakon što nam je presuđeno, a ona je sve vreme govorila da mi znamo jedne druge. Tako da ja sam okrivljen, ali čekamo da se podigne ta optužnica, vidimo da li će od nje biti bilo šta, onda ćemo pravnom borbom ići dalje protiv toga. Dok ste vi bili u pritvoru su završili i neki od predstavnika vlasti, između ostalog ministar u ostavci Goran Vesić. Toliko koliko si pratio i mogao da vidiš preko tih kanala, šta je nekako tvoj utisak? Rekao si mi da je bio i jedan slobodan krevet u vašoj ćeliji, da ste možda očekivali ministra da dođe. Pa očekivali smo ili ministra ili nekog od njih, ali kapirali smo da ih neće prebaciti u sobu koja je neokrečena, koja nema normalno kupatilo i koju je stvarno puna stenica bila. Mislio sam da će ih prebaciti u novo odeljenje, čak smo i videli dole nove dušeke i krečenje jednog apartmana, da tako kažemo, jer su verovatno tu bili smešteni. A ono što imam da kažem o toj prvoj ostavci koja je šarada Gorana Vesića, ali kasnije i o celom pritvaranju, da su oni bukvalno napravili jednu vrstu talačke krize i to je ta njihova ratna retorika iz koje ovo što se naziva vlašću ne može da izađe još od 90. godina. Dakle, oni su držali nas, nakon što su pustili Relju Bačulova i Ješića, držali su nas i Vesića. On je štrajkovo glađu, nije jeo kavijar 5 dana pa mu se slošilo, odveli ga tamo u Kamenicu i onda su ga nakon toga pustili. Isti dan kada su ga pustili, oni puštaju nas. Iz kog razloga? Talačke krize. Dakle, ljude smo uznemirili time što smo ga pustili. Ajde da pustimo ove momke koje držimo ovamo pritvorene na ko zna koji način i kako je to progurano kroz pravosuđe zajedno sa sudinicom Tatjanom Đurašković, da ih malo smirimo zato što smo pustili Vesića. Sva sreća, ovo ništa nestaje, videli ste da se ovo nastavlja i dalje, a sva ta ratno-huškačka, kako da kažem, taj narativ koji oni koriste, mislim, kako možete uopšte da optužite ove ljude koji mirno stanu i blokiraju ulicu, a vi pošaljete svoje falange da prebijaju ljude, šutaju ih, vređaju ili bilo šta drugo. Mislim da je to guranje u građanski rat, a ne naši postupci. Hvala puno. Evo, Ivan Bjelić govorio za naš program. Kao što je rekao, neće ga ova 23 dana u pritvoru pokolebati i nastavit će da se bavi aktivizmom i da se bori i u narednom periodu. Ana. Hvala, Žana, i tebi i tvom sagovorniku.
Gledajte N1 Studio Live. U više gradova u Srbiji danas je održana akcija Zastani Srbijo, tokom koje su građani zastali na 15 minuta u znak sećanja na žrtve obrušavanja železničke stanice u Novom Sadu. Akcija, međutim, nije prošla bez incidenata. Kako se može vidjeti na snimku sa blokade ispred Pravnog fakulteta, okupljeni građani i studenti ušli su u raspravu sa osobama koje su negodovale zbog blokade. A incidenata je bilo i u drugim gradovima. Bilo je problema i u Požarevcu, gde se na snimci na društvenim mrežama vidi da je jedan stariji gospodin završio na haubi jednog automobila koji ga je nekoliko metara na toj haubi i vozio. Više u našim vestima, a kako smo zabeležili incidenata je bilo i tokom akcije u Somboru. O tome razgovaram sa Danijelom Mirkovim, gradskim odbornikom grupe građana Šamar u Somboru. Najbolje da nam za početak ispričate šta se tačno dogodilo. Pa evo, dobar dan vama i vašim gledalacima. Mi smo kao i prošli petak u 11.52 zastali. Ovo je bilo ovoga puta spontano otkupljanje, zaista nije bilo najavljeno. Odbornici grada Sombora, grupe građana, mnogi ljudi koji nisu u svetu politike, naravno, koji su obični građani, zastali su blokirajući saobraćaj na 15 minuta na pešačkom prelazu između Konjovićeve galerije ovde u Somboru i između takozvanog popularnog Ćelavog trga, da bi nam u istom momentu posle nekoliko minuta prišla grupa ljudi koja je počela da cepa transparente sa imenima poginulih, da nas vređa, da se koška sa nama i da prosto govori da mi ovaj grad činimo štetu njima, da oni ne mogu da žive, da ne mogu da voze slobodno automobile i tako dalje. Ono što je vrlo jasno, to je da su ljudi pojedini sa snimak koje možete da vidite, koje smo vam dostavili, svakako učestvovali pre nekoliko dana na protestima u Beogradu na vodi. Isti ljudi iz Sombora, poznati, znači somborski huligani, kriminalci i kriminogene sfere ovoga društva koje mi jako dobro poznajemo, svoj mala sredina, su bili i tamo kao i danas ovde. Ono što je kuriozitet svega, to je da je poznati pozorišni reditelj Gočin Stajanović takođe danas priveden u svojstvu građanina u policijsku stanicu jer je učestvovao u ovom protestu. Legitimisan je, naravno, niko ni od batinaša, a boga mi ni od policije nije znao ko je on, što je poražavajuće za ovo društvo, ali on je nakon 5 do 10 minuta, mi smo bili iz policijske stanice sa njegovim kolegama glumcima, sa kojima radi novu predstavu u pozorištu Sombor, i on je pušten. Nije bio raspoložen za davanje izjave, on smatra da je sve to jedan vid lakrdije i komedije. Međutim, što u suštini jeste. Ono što je strašno, to je da sa ovakvim dešavanjima se čini da Srbija srlja na ivicu građanskog rata za koje će jedino snositi odgovornost predsednik Republike i Srpska napredna stranka. Da li je Gorčin Stojanović jedini koji je priveden posle ovog protesta?
On je jedini koji je priveden, niko od batinaša nije priveden, doduše jeste nekoliko njih legitimisano i na tome se završilo. On je bio jedini koji je priveden u svojstvu građanina. E sad kažete, Sombor je mala sredina, kolege sa portala Nova RS kažu da su na snimcima upravo iz Sombora identifikovali člana Srpske napredne stranke Dragana Jocića, koji je zaposlen u komunalnom preduzeću Zelenilo u Somboru, a koji je takođe viđen u Beogradu pre dva dana kao jedan od onih koji je bio nezadovoljan blokadom Beograda na vodi. Tako je, to vam je jasno. Kao što je rekao Goksin Stojanović, loše ste uvežbali, loši ste glumci, dođite da vas malo istreniramo kako to treba da radite. To je bilo jasno da to nisu ljudi kojima je bilo šta ugroženo, već su došli tu da provociraju. Hvala vam puno na ovim prvim informacijama iz Sombora, a mi ćemo sada pogledati i incident koji se malo pre pomenula, a koji se dogodio tokom 15 minuta Zastani Srbijo u Požarevcu. Oni idu ovim putem. Ej, manjure! Ej, stani! To su neke od slika iz Srbije danas. Pošta poginulima ispod nadstrešnice u Novom Sadu je održana i ispred tužilaštva za organizovani kriminal u Beogradu. Jedan od inicijatora proglasa, profesor univerziteta Miodrag Jovanović, kaže da građani očekuju da najodgovorniji za tragediju imaju suđenje baš u toj zgradi. Tužilaštvo za organizovani kriminal je prava adresa za tragediju koja se desila u Novom Sadu i to negde od početka svi oni koji se profesionalno bave svojim poslom, oni koji će sutra biti nosioci najvažnijih tužilačkih funkcija u ovoj zemlji, oni su to odmah rekli. Tako da ono što trenutno imamo i što pokazuje da stvari ne idu u pravom smeru i da ne idu u smeru zaista otkrivanja onih koji su najodgovorniji za taj zločin. Ovim simboličkim činom smo hteli da skrenemo pažnju javnosti na to da znamo koja je adresa, da znamo koja su krivična dela u pitanju i da će sigurno doći trenutak kada će to tužilaštvo pokrenuti odgovarajuće postupke i da će oni koji su najodgovorniji kad tad odgovarati za ta krivična dela. Akcija Zastani je simboličkog karaktera. Meni je zaista teško da shvatim da suočeni sa takvom tragedijom i sa smrću 15 ljudi, sa činjenicom da se dvoje i dalje bore za život, da neko toliko empatije i ljudskosti nema da, bar ako ne želi da učestvuje, da onda razume razloge zašto drugi ljudi žele da učestvuju u takvoj akciji. Ja bi tim ljudima zapravo samo preporučio da poslušaju reči svog vođe koji je rekao da ne žele rat, nego rad. Tako da prosto bih uputio na te reči, ako su one iskreno date, onda zaista treba učiniti sve da ne dođe do građanskih sukoba u ovoj zemlji. Mislim da niko normalan ne može da ih priziva, izaziva, ali u situaciji u kojoj, dakle, imate te kontinuirane napade, siguran sam i da s druge strane ljudi neće ostati prosto budistički mirni. To je ono što svak normalan ko je odgovoran za situaciju zemlje, a to je uvek politička vlast, bi morala da vodi račun. Da li mislite da bi tužilaštvo možda trebalo se pozabaviti tim snimkom, budući da je to praktično pozivanje na krivično delo? Pa naravno da bi trebalo da se pozabavi. Evo, nek se pozabavi tužilaštvo za visoko tehnološki kriminal, ako je tvrdnja da je to nekakva veštačka inteligencija to uradila, to lako može da se utvrdi. Tako da neko bi trebalo da se pozabavi tim ljudima čije su identiteti utvrđeni, a svi pripadaju
kako kažem, sad već nekim solidno visokim ešalonima vladajuće partije koji kontinuirano učestvuju u ovim provokacijama i sukobima na ulici. U više gradova u Srbiji je održana akcija Zastani Srbije, tokom koje su građani zastali na 15 minuta u znak sećanja na žrtve obrušavanja železničke stanice u Novom Sadu. Evo kako je to izgledalo. Nije s bebom, to je pas. Da. Umeđu vremenu u parlamentu se obratila predsjednica Skupštine Ana Brnabić, koja ovo što smo upravo gledali naziva nasiljem manjine nad većinom. Istovremeno poziva poslanike opozicije na razgovore o unapređenju izbornih uslova i evropskim integracijama. Ali detaljnije o tome u našim vestima u 2. Vi ste gledali Studio Live. Ostanite u N1.